Evo ga. Iz boka ga upad. Važi, svi pasat bezvoljni. 95. On čerani. Ljudi, ovo je vino, je. Koliko tu litara? Sve prebac van, kamer. Da stani, ba. Prebac van, kamer. Pa da stani. papče, čaj, kozbiljno mislim. Vidiš, foto kusa. Ali ovo je vino, je. Ne mislite da je boni. Ide zlepo potezni, ako sam ti pomoći. Ja sam stičio. Svaka čast, sine. Eto, ostav tu.